Mogli dopustiti da se stavi slika u vreću sa pokojnikom, to je protiv propisa. Vi, sestra, izgleda ne shvatate da se neka pravila moraju kršiti radi viših razloga. A koji su to viši razlozi? To što jedan bolesni slikar obražava da je vrač. To su za vas viši razlozi. Premda radite ovdje 20 godina, nije vam poznat neki drugačiji način komuniciranja s bolesnicima? Slušajte, ja neću više da trpim vaše samovoljno ponašanje, niti omalovažavanje pred ostalim osobljama. Da. Ko je bre tebi dozvolio da premještaš krevete kako ti hoćeš? Misliš da je on tvoja prćija? Zašto bi to nekome smetalo? Želim samo da sam bliže svetlu. Da? Dobro jutro. Dobro jutro, Olga. Teško mi je da započinjem dan na ovakav način, profesore, ali... Šta? Ali, Olga? Doktor Ivanović preteruje. Nema smisla da osoblje podnosi takvo njegovo ponašanje. On svakome negira znanje, rad. Juče je došao sa fakulteta i misli da sve zna, da sve može. Uostalom, profesore, vi to dobro znate i sami. Znam, Olga, znam. Spustit ću ja tog mladog naduvenka na zemlju. Ne uzbuđujte se više zbog toga. Hvala, profesore. Još nešto, Olga? Da, noćas je umro pacijent Bunjak iz Šestice. Obavili smo sve rutinske radnje oko posmrtnih ostataka. Ja sam obavestila njegove. Možda će hteti da se vide sa vama. Žalim, nemam vremena. Jebem ti papuče. Šta ti je? Jesi izgubio nešto? Ma nema mi papuča. A da nije onaj bolničar greškom stavio te tvoje papuče u torbu našeg bivšeg prijatelja?
Možda ti se sveti za nešto. Možda ih je Karas odneo kući, pa ih čuva za leto. A šta je ovo? To su njegove stvari. Sve smo pokupili, možete da provjerite. Sve su stvari dezinfikovane. Ne morate da brinete. Da li biste mogli da vidimo profesora Karasa? Da nam kaže kako je umro naš sin? Da li se mučio? Profesor Karas je odsutan. Na nekom je sastanku. Ako možete, naćite ga sutra ujutru ili danas posle podne. Da li je neko drugi od lekara tu da porazgovaramo? Upravo počinje vizita. Nažalost, svi su zauzeti. Moram priznati da je ovo mesto mnogo bolje za slikanje. Pada više svetla nego tamo, zar ne zar? Vidite ovu farbu na prozoru? Za mene je prozor, uvek providan. Sačekajte malo sa upadicama, doći ćemo i do vas. Ako su vam potrebne ove table kao čvrsta podloga, obratite se doktoru Ivanoviću, on će vam nabaviti. On i onako vodi brigu o vašim slikama. Dobro. Kako se osjećamo danas? Pa, doktore, odgovorit ću vam samo kako se ja osjećam. Kako se vi osjećate, stvarno ne znam. Mada naslučujem. Zel, pravi ste, đavo. Kako spavate? Đavo nikad ne spava, doktore. Vidim da ste dobro. Britki kao uvek. Pa ovdje nije upisano jutarnje merenje. Znate, profesore, imali smo puno posla oko smrti pacijenta Vunjaka, pa nismo stigli. Kolega Ivanoviću, ovo je vaš pacijent. Možete da preuzmete slučaj. Nisam ja, profesore, nikakav slučaj. Šipi, osjećate li neke promjene ovih dana? Ne, svi ste mi isti. Da li ste imali one vaše stare bolove? Ba šta se to koga tiče? Kad boli, mene boli. Zašto ne smijete da sarađujete? To je za vaše dobro. Za čije dobro? Kao da vi možete da učinite nešto za moje dobro! Ma sere vam se ja u tu medicinu. Dobro, Šipi, dobro. Skinite, molim vas, gornji deo pidžame. Ma neću. Ne želim da me vi pregledate. A ko da vas pregleda? Doktorka Sukova. Hoću da me ona pipa. Njene su ruke mnogo toplije od vaših, doktore, a i više seksi. Doktore! Bedevčina matala! Pa zar vi to da kažete gospodinu profesoru? Ne zaslužujete ni da vas pogleda. Hoću kući! Pustite me! Neću da sedim ovdje kao zamorče. Ljudi vam umiru, a vi lepo pišete recke. I vi ćete je uskoro imati. I vi! Šipi, svi ovdje prisutni daju sve od sebe kako bi vam pomogli. Vrati se posle i malo pospremi ovaj svinjac. Naročito oko njegovog kreveta. I daj mu ampulu librijuma. Librijum je suvišan, ne treba mu. Molim vas, doktore, to nije moja odluka. Profesor Karas je to prepisao pre 2 dana. Pa valjda i on nešto zna. Svakako, svakako. Ali taj lek povećava nivo... Ja hoću kući. Moram. O, koleginice,
Do sada ste baš imali vremena da se naspavate. Ne, profesore, bila sam na sudu zbog rastave braka. Rekla sam vam prekjuče da ću biti odsutna neko vrijeme. Često ste vi nešto odsutni, koleginice. Na neki vaš način. Nije dobro da onako reagujete. Ne možemo vam nimalo pomoći ako to vi nećete. To je stvar vašeg razuma. Znam, bolest je teška, smrtonosna. Ali SIDA-u danas istražuju u svim svetskim centrima. Naći će lek. To je samo pitanje vremena. Nemam ja više vremena, doktore. Ja ovdje čekam smrt, a ti se šepuriš kao paun. Ovo je samo moja bolest, doktore. Ili možda hoćeš da je podelim sa tobom. Doktore, mora da te svi pitaju kako izgledamo. Šta radimo? Koliko nas je? Ha? Mora da si glavni u svom društvu. U centru pažnje. Naš mali ćoravi doktorčić u centru pažnje. Ja hoću samo da vam pomognem ako mogu. Ma šta ti možeš da pomogneš? Ja hoću kući. To hoću. Mene čeka moja Sofija. Ja neću više da trunem ovdje. Hoću kući. Da. Tamo je žena koja vas voli. Ma šta ti znaš o ženama i ljubavi? Znam ja takve cikeraše. Studiraju medicinu. Divna deca. Doktore, pročitao sam da neke države razmišljaju o otvaranju logora za ljude bolesne od side. Kažu još ako se virus ne zaustavi za 10 godina da će dobiti neke nove oblike, da će ga sve teže kontrolisati. Čitaš gluposti, slikare. Zel, ne uzimajte ozbiljno baš svakog autora. Nemojte se opterećivati time. U život, doktore! U život! Selena, šta ima novo ovdje? Nema ništa novo, doktorka. Sve je po starom. Imamo puno posla. Jedino što je noćas umro pacijent Vunjak. Zdravo, Irena. Zdravo. Slušaj, devojčice, koliko puta ja tebi treba da kažem da središ tu šesticu? Ozdravit ću, moram. Ništa se ne mora, slikare, sem jedne stvari. Pobjedit ću je. Pobjedit ću svojim slikama. Luđi si od mene. Ja bi, devojčice, na tvom mjestu bio maneken. Ostavi devojku na miru. Ako baš hoćete da znate, nije mi teško. Molim vas, pokupite malo te stvari oko sebe. Ja? Sestra Olga je rekla da soba mora da se sredi. Ma nek se nosi ta matora olinjala kurva. Neka ona sređuje. Ja to sigurno neću. Onda će morati Selena, samo je praviš posao više. Ma šta se to tebe tiče? Stvarno bi mogao malo da se uđe. Gledaj svoja posla. Mene ostavi. Zel, traži vas jedan mladić. Ne. Za svaki slučaj. Dobro. Hajdemo dole u park, a? Pa, ne bi trebalo da idem sa odelenja. Možemo do terase. Ajmo.
Kako ide, majstore, može li se? Da. Mora da se radi, a? Mora. Jel treba pomoć? Ama ne treba. Ej, da ti ja ipak pomognem. Rekao sam ti ne treba. Šta je sa zemljom? Jesi li sredio nešto? Za zemlju je sve sređeno. Stvarno? Čovjek ti čak i doneo zemlju. Eno ti tamo u parku. I ti to meni tek tako kažeš? Mene si našao. Gde? Reci. Vidiš ono stepenište? Ideš do vrha i onda vidiš ono drvo levo. Vidiš? Vidim. Onda onaj žbun, pa onda onaj manji iza njega. Da? Tamo. Doneo sam ti neke stvari. Tranzistor. Ma nije trebalo. Imaš tu jedno ispohovano pile. Moj specijalitet. Kad je hrana u pitanju, uvijek si bio bolji od mene. Pa to se vidi. Dede, što si nervozan? Pusti me da radim, čoveče. Majstore, da zapalimo po jednu, a? Što me pipaš majku ti jebem, životinjo! Beži, probošću te! Beži! Ajde. Bodi. Ajde, napred. Slobodno, bodi! Moja prljava životinska krv dovoljno je zaražena. Sama će nas svetiti. Veliki! Hvala ti. To najbolje govori o nedovoljnom političkom delovanju društveno-političkih organizacija u opštini. Mi nećemo... Ugasi to sranje. Da Preševo bude etnički čisto. Strašan je. Završava knjigu. Štampat ćemo je uskoro. A znaš ovu igru? Ne zanimaju me tvoje glupe igre sa šibicama. Poređaju se šibice u 4 reda. Igramo naizmenično. U jednom potezu možeš da uzmeš koliko god hoćeš šibica, ali samo iz jednog reda. Čoveče, ne zanima me. Onome kome ostane posljednja, izgubio je. Ajde, probaj. Ne. Kladim se da me nećeš pobediti u 10 partija. Nikad me niko nije pobedio. Vidiš da ide lako, ali gubiš sigurno. Igre se sam, slikare. Dosta mi te. Vidi, kao stoke, s razbijenim ogledalom. Ma jebe se nekom za nas. Da. Profesore, a oprostite. Ništa, Zel. Selena, vi, molim vas, sredite onu specifikaciju lekova i otkucajte na obrascima.
Znate, u našoj sobi u šestici nema ogledala od kad smo mi došli. Pa? Pa mislio sam ako možete neko